Sa mnom u studiju je rado viđen gost Aleksandar Janković. Dobro jutro. Dobro jutro. A može sad sale? Naravno. Ovo je samo za uvod, za upoznavanje gledalaca koji te ne znaju. Ja ne verujem da te naši gledalci ne znaju, ali dobro. Sale, kako je prošla ova godina kada u pitanju vaša firme? Je li bilo kupovine kasa puno? Pa još jednom dobro jutro vama i vašim gledalcima. Hvala Bogu, ova godina je još traje. Dobro ide. Zadovoljni smo rezultatima koji smo postigli u ovoj godini. Sve više klijenata imamo koji se opredeljuju na sopstveni biznis i samim tim potrebu za fiskalnim kasama, generalno uređajima, pošto naša sfera je ako malo veća što tiče, imamo i fiskalne printere, softvere za rad preko računara, POS sisteme i sve ostalo. Sigurnosnu opremu također. Pojačana je prodaja čak opreme za menjačnice, što je jako interesantno. Tako da smo sasvim zadovoljni kako ide i uopšte kako se odvija cela situacija oko kupovine fiskalnih kasa, samim tim i vjerovatno izdavanje fiskalnih računa i veći broj je preduzetnika koji se svakim danom otvaraju i kreću svoj biznis, zato što je neka obećavajuća okolnost za verovatno i državu u nekom budućem periodu i to me hrabri, pogotovo što dosta mladih se opredeljuje na taj korak, na svoj biznis. A zašto je povećana prodaja kasa u menjačnicama? Šta ste, kako ste? Ne kasa, nego opreme za... Opreme za, da. Za me, pa, znate kako, kao maloprodajne objekte... Da li to misliš sada u ovom periodu trenutno ili generalno kroz celu godinu? Pa, od nekog trećeg kvartala ove godine, otprilike, je povećena prodaja opreme. Dakle, znači, ima para, ima i menjačnica. Za proveru para. Znači, opreme za detektovanje lažnih novčanica, za ispravnost novca i opreme za... Dakle, ima ih i više nego što treba. Šalimo se malo. Dobro. Tako da samim tim, da li se otvaraju dosta, vidim da je popularno dosta, se otvaraju za lagaonice, pa samim tim i povećan broj tih te opreme za njihovo funkcionisanje, pored fiskalnih uređaja. Ti si mi rekao da imate i neke nove uređaje. Jeste. Šta, kakvi su to novi uređaji? Pa s obzirom da postoji zakon koji je u pripremi, nacrt zakona o online fiskalizaciji, o kome već pričamo godinama, sigurno 2-3 godine unazad, i na kontu toga naš proizvođač HCP iz Kruševca je došao na ideju, pošto ljudi da ne bi imali dodatne izdatke oko svog biznisa kad taj zakon stupi na snagu, proizveli smo jednu kasu koja radi kao fiskalni printer i kao fiskalna kasa. Znači, bukvalno dva uređaja u jednom po stvarno pristupačnoj ceni. I to je neka novina koja je zadesila nas proteklih mjesec i po dana, koja se dobro pokazala i na tržištu i po ceni i po svojim karakteristikama. Dakle, potražnja kod nas je pristojna. Tačno tako. Pa gledajte, vi ste ranije imali u našoj ponudi fiskalne printere, koji su također na većim trgovinama, pumpama, većim lancima prodaje. Sada imamo tu varijantu koja je pristupačna, da kažemo, svakome. Ko počinje čak svoj biznis, mala preduzeće, preduzetnici, da imaju računar, fiskalnu kasu koja može da radi kao fiskalni printer po ceni, da kažemo, obične kase. To je od HCP-a jedna velika novina koja je krenula i kod nas pre nekih meseci i po dana. A decembar kao mesec, kakav je za pokretanje biznisa, to iz tvoje perspektive? Pa dobar. Nama je u principu uvek pred praznike, ja mislim proteklih 15 godina, da se stvara ta praznična atmosfera, gde verovatno ima više i prodaje, više i svega, više i zahteva za servisiranje popularnih tiketa, otvorenih, kako mi to u servisu nazivamo. Tako da sasvim solidno teče, dosta ljudi se javlja za otvaranje, to je za kupovinu kase, samim tim za otvaranje svog maloprodajnog objekta. Tako da smo u decembru uvijek, što se kaže, jak mesec. Znači, čak i januar, s tim što smo mi dežurni kao servis 24 časa, 7 dana u nedelji, za nas je to rutina, samo povećanim brojem zahteva za servisiranje. A zbog čega, na koji najčešći razlog kada je u pitanju servisiranja? Pa znate kako, mislim, konkretno primjer, dešava se što se tiče ugostiteljskih objekata da konobar prolije, recimo, naručeno piće po sistemu, da mi kao servis izlazimo da otklonimo kvar, desi se prekid mreže,
nestanak električne energije, više ljudi rade, više kucaju, samim tim dolazi do neke njihove greške u radu, tako da, da kažemo, standardne servisne situacije uglavnom ljudskim faktorom izazvane. Na većim mestima gde ima više cirkulacije protoka ljudi, velikih tržnih centara, splavova, restorana, gde je pojačano prisustvo, da kažemo, ljudi tokom pre praznika. Pa nije, čini nam se to. Pa ne znam, meni deluje kao da je sve puno. A Sale, kada je u pitanju, imali smo zaista neke akcije, sada su sniženja, decembar, naravno, rasprodaja, Black Friday, čuveni, odnosno Crni petak. Kakva je situacija kada su u pitanju prode, kada su u pitanju kasa, se tu dešavaju neki prekide, su pozivi za servisiranje u velikom broju ili sve to prođe regularno? Pa gledajte, marketing tim koji radi za nas, za mene, je odlučio da pratimo tu akciju, takozvani Black Friday. Zbog povećanoj potražnje uređaja, mi smo imali akciju koja je trajala recimo do 8.12. Međutim, zbog velikog interesovanja ja sam produžio to na 15.12. jer se baš odziv, mi smo dali kao firma 10% popusta na sve uređaje koje se kupe u toku tog perioda kod nas. Što se tiče zahteva za servisiranje, cene su iste, sve ostaje isto. Mislim, mi smo davali sve kao i svi, jel te, za kupovinu novih uređaja, mada je bio povećan broj u trgovinama za servisiranje uređaja. Već više zahteva je bilo tokom akcije u tržnim centrima dok je trajao Black Friday. A šta se dešava, interesantno mi je ovo sad kad se spomenuo, kada taj sistem padne, šta se dešava u tom trenutku? Pa gledajte ovako, uglavnom veće trgovine imaju 3-4, minimum 2 od sistema. Znači, u slučaju da stane jedan, baš iz tog razloga, da mogu neometano da rade dok mi kao servis ne izađemo na teren i ne otklonimo kvar. Pa ništa, uglavnom, mi smo u roku od sat i po vremena na licu mesta, zavisi koji je deo grada. Nekad se dešava da imamo intervencije po celoj Srbiji, pokrivamo uglavnom uz pomoć naših kolega, kad je nešto udaljenije, Leskovac, Niš, koji nam izađe u susret, ali uglavnom trudim se da imamo mobilne ekipe posuda po Srbiji, znači Novi Sad, evo sutra imamo Sombor, Smederevo, znači da pokrijemo, iako smo u samom srcu Novog Beograda i veći deo Srbije. Uglavnom smo spremni da reagujemo. Sa nekim ljudima smo vezani ugovorom, sa većim sistemima, da imamo rok od 4 sata da otklonimo kvar. Ovde što se tiče Beograda imamo dežurne ekipe, firma radi, napreduje, hvala Bogu, sve nas je više u timu, tako da smo spremni da odgovorimo na svaki zahtjev, a i ja vala malo da odmorim. Red bi bio. A iz svog ugla gledanja, sigurna sam da Beograd prednjači kada su u pitanju biznisi novi, otvaranje firmi, ali eto da nam kažeš i kakva je situacija u čitavoj Srbiji, u drugim gradovima? Pa gledajte ovako, pored Beograda mogu slobodno, što se mog poslovanja tiče, da svrstam Novi Sad, koji itekako prati Beograd u korak sa otvaranjem novih objekata, zahtjevom, pa i hrabri me činjenica južni deo Srbije. Znači, Kruševac, Leskovac, Niš, da takođe ima dosta povećanih poziva iz tih delova. Mislim, ima svuda. Vidi se da se radi, da se nešto dešava, da se otvara, da bar što se tiče naših zahteva, konkretno za fiskalne uređaje, za opremu za menjačnice, za bezbednost, tako da pratimo svi Beograd. Beograd prednjači, naravno, najveći je, dosta ljudi funkcioniše, ovo što se kaže, sve se svelo u Beograd, mada Novi Sad ga i tekako prati, a i ostatak Srbije. Pa baš zato pitam, značajno je prosto da vidimo da se apsolutno čitava naša država, naravno, razvija. Apsolutno je normalno da je Beograd glavni grad, nakon toga Novi Sad prednjače, ali izuzetno nam je drago kad čujemo da i se u drugim gradovima razvijaju određeni biznisi. Pa gledajte ovako, ja imao sam sreću da poznam ljude, mlade preduzetnike koji su se odlučili na korak da tipa vinarije, plantaže, da krenu sopstveni biznis u manjim mestima i oni imaju, naravno na preporuku nas nalaze, zahteve za svim tim uređajima i to mi je onako baš super i hrabri me ta činjenica da što više mladih se i vraća na, da kažemo, selo i da počinje svoj biznis. Imamo sada, ja mislim, pregršt, Srbija je prelepa zemlja seoskog turizma u povećanom broju, tako da dosta korisnika ima i kod nas,
što se tiče uređaja, tako da to me hrabri. Pa dobro, i ti si bio u njihovoj koži, ne znam tačno pre koliko godina, kada si ti počeo, jel da, svoj biznis. I koliko je tebi to bio veliki sigurno izazov? Pa pazite, u suštini ja sam bio malo u specifičnoj situaciji, verovatno je dosta gledalaca i se našlo u sličnoj situaciji da smo radili u jednoj firmi koja je stvarno bila lider u Srbiji, da je ona preko noći završila kako je završila, spletom nekih okolnosti. Ja sam imao, vodio sam taj servis, uvek sam imao želju za nečim više. Odlučio sam na korak i teško je jako bilo otvoriti sam svoj biznis i počeo korak. I održati ga. Tačno tako. Krenuo sam sam, znači što se kaže od nule. Eto, došli smo sada u situaciju da smo veliki, da nas ima više, da možemo da odgovorimo sve više i više klijenata, objekata, tako da svaki dan... Nije tajna da nam kažeš koliko vas je sada u timu? Pa, ima nas dosta. Znači, sa podrškom od Petkoma i programera ima nas baš dosta. Koliko je to dosta? Pa, naši smo. Servisera ima 4 non-stop koje su dežurna, uključujući i mene, i imamo podršku od naše bratske firme Petkom, koja ima, ja mislim, 15-ak programera koji smo dostupni 24 časa za svaki kvar, za svaku prijavu da reaguje. E, si ti odmorio malo? Pa trudim se. Ili nema odmora dok traje obnova? Sad više vremena provodim u firmi, manje na terenu. Ali trudim se, volim da radim. Volim. Ne mogu bez objekata, ne mogu bez terena, ne mogu bez puta. To mi kući mnogo zameraju. Ali volim da radim, navikao sam već 15 godina tako da funkcionišem i nekako mi, kad svi preuzmu posao i servis, nekako mi bude dosadno, pa ja izmislim nešto da bih mogao da radim. Volim to. To je pozitivno. Naravno. A Sane, šta ćemo sa online prodajom? Pa ne znam. Prodaje preko interneta, čuvenog Instagrama. Će to nešto da se promeni? Pa sve do ljudi, sve do kontrola. Sve do države. Koliko država bude kontrolisala kretanje robe i prometa i na koji način se vrši internet prodaja, toliko će se i menjati. Ja mislim da ima neki odziv da su oni, što se kaže, vršili kontrole u par kurirskih službi. Pooštrili su koliko je do njih. Verujem da to i dalje traje. Da će pred Novu godinu uvek biti neka akcija, što je sasvim normalno da se dešava za suzbijanje sive ekonomije. Znaš što više da nam kažeš o tim kontrolama? Izvim što te prekidam, ali ja zaista ne znam šta je ono što oni mogu da urade po tom pitanju. Pa pazite, ja koliko saznam, bilo je baš i pre jedno mesec dana i u medijima, bila je vest dana da su kontrole bile u kurirskim službama oko internet prodaje, ljudi koji prodaju iz svog stana, ne plaćaju porez, ne izdavaju račune. Jer se dešavalo... Ajde i to da kažemo, veoma bitna stavka je porez, sem njega da krajnji kupac ne bude zadovoljan i ne dobije ono što je poručio. Zbog toga su krenuli te hajke. Ja u principu imam neke informacije sa terena od svojih klijenata. Znači, ali konkretno, ne znam, to je sve stvar države, poreske uprave, već koja je inspekcija, da li tržišna ili koja je već zadužena za taj deo. Ali znam da su pojačale kontrole i same kurirske službe. Ja mislim da sad mora, kada šaljete svaki paket, da ostavite svoje lične podatke. Neće kurir da preuzme. Mislim da je to jedan od pomaka. Što se tiče online-a, i dalje nisam za taj sistem. Baš sam gledao skoro... Zašto? Neizvodljivo je to još kod nas. Skoro sam gledao, čini mi se, na N1 je bio iz Naleda neko... Nemojte da spominjate druge televizije. Bio je emisiji. Mislim, ok, to je sve što mi pričamo ovako... Lepo zvuči sve to, ali nije to izvodljivo. Rekli smo, imamo problem sa infrastrukturom, internet ne dolazi do najudaljenijih delova u Srbiji i dalje, ili je u prekidu. Pa pazite, imamo situaciju da u centru Beograda stane sistem. I šta ćemo, kako ćemo rešiti problem? Znači, ipak su kase, znači, stvar koja je nezavisna. Upravo smo razvili i taj sistem, apropo te BSTLC plus kase, koja kada stane internet i stane prodaje preko računara, uvek možete izdati fiskalni račun krajnjem korisniku, jer ona funkcioniše po modelu fiskalne kase. Znači, prodaja ne staje. Znači, oko online-a možemo da pričamo 3 dana. Ja nisam za, opet, plaćanje karticom, što češće da koristimo, jer su onda obavezi
svi da nam izdaju fiskalni račun, znači da se evidentira promet kao što i treba po zakonu, mislim da problema nema. Da se treba pokrenuti akcija i raditi na tome da ovaj sistem što imamo unapredimo u netolikoj meri da ode daleko kao što oni planiraju sa online-om. A Sane, u idućoj godini da li očekujete, kad je u pitanju vaša firma, još bolju, još veću prodaju? Pa gledajte ovako, specifična je delatnost kojom se bavimo. Imamo sasvim dovoljno klijenata da ne vršimo već duže vreme, da kažemo, agresivni marketing i prodaju. Uglavnom imamo jaku bazu klijenata, tako da nova prodaja ide sama po sebi. Ljudi su zadovoljni kako funkcionišemo, uređajima koji su kupili i samim tim na preporuku dosta i radimo. Tako da ja se uvek nadam zbog svega da će biti bolje, da će svaka godina koja je ispred nas biti bolja od prethodne, kako bi trebalo da bude, i da će nas u našem timu biti sve više i više, jer to je super kako i za nas, i mene, i državu, i sve. I možda sad negde za kraj, kako da ohrabrimo mlade ljude? Ono što ja često čujem u komentare, kao toliko toga je više izmišljeno, toliko i tih poslova i biznisa, prosto čovjek više ne zna šta bi radio. Da li ima dovoljno ideja, da li ima novih stvari koje mogu da se rade i da li treba uopšte sve opuštati u tako nešto? Što da ne, što da ne. Ja sam uvek bio, kažu da sam radio bolje za druge nego za sebe. Ali hrabrost, život je to borba. Uvek sam za, naravno, ako se neko odluči na sopstveni biznis, podrška okoline, u svakom smislu, do one finansijske. I uvek sam da mladi krenu sami u svoj biznis, mislim da je to super i za državu i za njih same. I naravno, uz težak, svaki početak je težak i malo jači, duži vremenski period mogu da dođu do uspeha. Jel nam fali malo možda te odvažnosti? Sigurno. Znači, sigurno. Mislim da je hrabrost. Znači, da ako prelomite, da možete i ako želite, možete da uspete sigurno. Da ne zavisi, samo treba istrajati. Kada uđete u nešto, trebate da istrajete o tome. Ja se sećam priče, ako se ne varam, Sane, tvoje, da je bilo jako, jako teško u prvih, koliko beše, godinu, dve, nije mogli da se isplati taj početak kako je. Stalno su bili neki dugovi. Iskreno, snalaženje, znači, bilo je pakleno teško, znači, finansijski je bilo malte neizdrživo i bio sam u dilemi, ali sam, eto, stisnuo zube uz podršku porodice, prijatelja, izgurali smo te krize, te teške momente, ali sigurno hrabrost, vera u sebe, u svoje mogućnosti, možete da uspete. Naravno, ništa nije lako, ništa ne dolazi preko noći. Još naravno i država da pomogne. Pa ja mislim da imaju neke subvencije, koliko čujem, nisam se bavio time, ali mislim da imaju sigurno neke subvencije, jer vidim da dosta, to je interesantna stvar, dosta stranih državljana otvara biznise u Srbiji. To je interesantan podatak u poslednje vreme. Ali koliko sam čuo da država daje neke subvencije, neke olakšice. Hvala, Sale, veliko na ovom gostovanju. Nema na čemu. Vidimo se, pa možda i u ovoj godini, a možda u idućoj. Fiskalnoj. Na dočeku. Da. Poštovani gledalci, ostanite u našu televiziju.